Devojke, vi ste u izazovu na kanalu Hahanom. Svaka mora otvoriti sef. Ko će biti prvi? Candy? Hajde. Želim da unutra bude čokolade. Jo, dobila sam rezance. To nisu čokolade, ali također nije loše. Sad ću probati. Uzet ću što više. Vrlo ukusno. Divno. Oduševljena sam. Blago meni. Candy? A nama? Šta? Da vas častim? Ne, nema šanse. Već sam sve pojela, žao mi je. Ko sljedeći želi da otvori sef? Ja ću. Možda ću i ja dobiti čokolade. O ne, to je ljuti sos tabasco. Devojke, mogu li da ne radim to? Veoma ljut. Okej, probat ću, ali samo malo. Hoće li se to računati? Joj, kako je ružan. Ne, sva gorim. U pomoć. O ne, nije mi dobro. Suzy, tako se smešno mrštiš. To je običan sos. Na mene red. Šta je to? Snežna kugla? Čudna, ali veoma lepa. Joj, prelepo. O ne, moja ruka se smrznula. Suzy, jesi li dobro? Previše si vruća. O, kakva lepa kugla. Sad ću je podići. Tako je. Jo, pada. Postalo mi je lakše. Devojke, šta je bilo? Jeste li se smrznuli? Jo, Candy se pretvorila u ledenicu. Hej, otopi se. Lila, šta da radimo? Lila? Jo, i ona je ledena. Kako da vas spasim? Tačno, imam ljuti sos. Za drugarice sam spremna da ga popijem. Sad ću vas spasiti, devojke. Joj, fuj. Vatra! Šta se dešava? A zašto mi je tako toplo? Šta se dogodilo? Šta je sa Candy? Šta je to bilo? Kao da sam bila ukočena. I sva haljina mi je mokra. Moram je iscediti. Dobro, što mi je ostala kanta od rezanaca. Tako je bolje. A šta se te dešava sa Suzy? Gori? Treba je nekako ugasiti. O, tačno, imam vodu. Suzy, pomoći ću ti. Postalo mi je lakše. Hvala, Candy. Bilo je zabavno, jel da? Mogu li biti prva? Odlično. Hoću li barem sad dobiti čokolade? Šta? Luk? Ali zašto? Zašto nemam sreće? Mrzim luk, odvratan je. Hvala Lilinoj podršci, ali nažalost niko osim mene neće pojesti taj luk. Dobro, uradit ću to. Fuj, odvratno. Ne želim više. Da li moram da ga pojedem ceo? U redu. Ješću ga što brže. Fuj, jadna ja. Ne zavidim ti. Uspela sam, jedva. Suzy, smrdi ti iz usta. Daj da ti pomognem da rešiš taj problem. Zalepit ću ti usta trakom da ne smrdiš. Eto, tako je bolje. Mogu li sad ja otvoriti? Da vidimo šta je unutra. Wow, tortica. Moram brže da je probam. Pao mi je šećer. Pogledajte kako je lijepo unutra. Šta me tako gledate? Torta je samo moja. Ne, neću vam dati. Jao. Prelepa je. Oduševljena sam. Najlepša torta na svetu. Okej, Candy nas sigurno neće častiti. Šta sam ja dobila? Neki prah. Čemu služi? Sad ću saznati. Izgleda lijepo. A kakav je miris? Lili, šta je to? Nemam pojma, ali mi se odjednom jako spava. A šta je sa njom? Čudno. Hajde da vidimo kakav je to prah. Pa to je prah za uspavljivanje, zato je Lila odmah zaspala. Suzy, treba je probuditi. Suzy, tvoje čutanje neće probuditi. Hoćeš možda skinuti traku? Da. Tako je bolje. Samo što neću vikati, već smrdeti. Moj dah će je sigurno probuditi.
Šta mi se dogodilo? Zašto ovdje tako smrdi? Jel se to nešto pokvarilo? O, Suzy, to si ti? Hvala što si me probudila. Jeste li dobro? Zauzeta sam jedenjem. Lila, hoćeš tortu? Imam ideju. Hajde da iskoristimo prašak za spavanje. I meni je došla genijalna ideja. Candy, voliš šminku? Hajde da dodamo šljokice u paletu. Candy, nećemo reći da je to prašak za spavanje? Ti i ja smo genijalni, Suzy. Ostaje samo da damo poklon Candy. Candy, imamo iznenađenje za tebe. Ovo je nova paleta senki. Stvarno? Obožavam da se šminkam. Sad ću staviti malo sjaja na obrazi. Prelepo. Ajoj, oči mi se zatvaraju. Tako sam umorna. Lila, uspjeli smo. Hajde sad da probamo njenu tortu. Da, svaka nam čast. Kakva ukusna torta. Devojke, mogu li prvo otvoriti? Okay. Super. Što je to? Saksija? Prazna. Što da radim sa njom? Candy je dobila običnu vazu, zamislite. Sad ja otvaram sef. Šta me čeka? Oho, to je veliko kinder jaje. Devojke, jel vam krivo? Neću vam ništa dati. Jedva čekam da ga probam. Jao, koliko čokolade. Sad ću probati. Jedva čekam. Ne mogu da verujem da je sve to moje. Super. Ostalo još malo i otvorit ću igračku. Baš me zanima šta sam dobila. Joj, čokolada je ekstra. Blago tebi. Da, devojke, znam. Pa, vreme je da vidim šta je unutra. Šta? Roze meda? Htjela sam nešto drugo. Autić, recimo. Candy, uzmi ovo. O, bravo, lonac. Šta? Puši se? Nešto se dešava? Devojke, plašim se. O, plišani meda se pretvorio u žele. Cool, miriše divno. Treba probati. Divno. Lonac je magičan. Uzalud mi ste se smijeli. Joj, kako ukusno. Sve ću pojesti. Sigurno je prelep. Na mene red. A šta ću dobiti? Šta? Plavi sir? Odvratno. Kako smrdi. Treba nešto smisliti. O! Candy, treba mi tvoj lonac. Molim te. Pa dobro, izvoli. O, hvala. Sad ću ulepšati ovaj sir. Gledajte, nešto se dešava. Oho, sad imam krišku torte umjesto smrdljivog sira. Cool. Sad ću probati. O, da, to je divno. Prelepo. Pa, pošto su svi zadovoljni, idemo dalje. Jel da, devojke? Mogu li ja prvo otvoriti sef? Odlično, hvala. A šta sam dobila? Limun? Fuj, kiselo je i gorak. Moram ga pojesti? Oh, yes. Kakav užas. Dobro, uradit ću to. Joj, kiselo. Utrnulo mi je lice od ove kiseline. Be. Hajde, otvarajte sad vi svoje sefove. Ja ću. Dobila sam. Wow, milkshake. Prelep je. Gledajte, čak i sa čokoladnim slamkama. Sad ću probati ih. Jedva čekam. Vrlo ukusno. Oduševljena sam. Blago meni. A sad ću popiti koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Dok ti piješ, ja ću otvoriti svoj sef. Što je to, sat? Posljednji put sam vidjela takav sat kod svog dede. I šta da radim sa njim? Nisu u mom stilu. Ne mogu ga nositi ni kao narukvicu, ni kao grlicu. Beskoristan je. U stvari, a šta ako pritisnem ovdje? Hoće li se nešto dogoditi? Devojke, da li ste vidjeli nešto? Oho! Candy, tvoj sad zaustavlja vreme. Devojke su se ukočili i ne reaguju. Ovo ti može pomoći. Hoćeš probati, na primjer, Suzyn koktel? A? O,
Da, to je zaista odlična prilika. Sigurna sam da Suzy ne bi bila protiv. Baš je lep. Neće čak ni primetiti da sam malo probala. Ups, slučajno sam sve popila. Moram reći Suzy da je koktel bio odličan. Dakle, treba sve vratiti na mjesto, ali prave mi se neke lodorije. Smislila sam nešto, a Lila nije pojela svoj limun. Moram joj pomoći. Tako je bolje. Hej, čao svima, ja sam Lila. Ja sam glupa, ne razumem šta radim. Haha. Lila, baš si smešna. Ćao, čao. Ćao, Suzy. Izgleda da ti nešto nedostaje. Daj da razmislim. Tačno, ali sad ti je previše bledo. Moram te našminkati. Tako izgledaš mnogo privlačnije. Da, ispala si baš lep klovn. Gotovo. A sad mogu sve vratiti na svoje mjesto. Gdje je moj koktel? Zašto mi je limun u ustima? A na rukama gumice? Šta je bilo? Posljednji put pitam gdje je moj koktel. Lila, šta je s tobom? Treba ti pomoć? Suzy, šta ti je sa licem? Da li radiš kao klon? Devojke, tako ste smiješne. Umreću od smeha. Kakvi lepi šareni sefovi. Da, i ja ću ga prvi otvoriti. Pa ne, ja ću biti prva. Da vidimo šta je unutra. Cool, to su M&M's bombone. Baš mi se posrećilo. Ima ih baš mnogo. Jedva čekam da ih pojedem. Baš su ukusne. Hoćeš častiti prijatelje? Što? Naravno da ne. Sama ću se pojesti. Ojoj, baš je bezobrazna. Nisam bezobrazna. Ups, zagrsnula sam se. Tom, pomozi mi. Tom, zaista je treba pomoć, vidi? Kate, pomoći ću ti. Pa, jel ti bolje? Drago mi je. Ok, Tom, sad ti. Dobro, šta je to? Izgleda kao običan računarski miš. Pitam se kako radi. Oho, to je kursor. Baš kao u kompjuteru. Upravo si, to znači da ću moći da pomeram predmete baš kao u kompjuteru. Tako je, super. Vidi, Kate, tvoje bombone je sad kod mene. I znam još jedan trik. Povećanje. Ova veličina je taman. Šta vas toliko čudi, devojke? Bolje mi recite prijatno. O, kakav nevjerovatan ukus. Ja bih voljela da probam. Sklonite ruke. Ne, moram hitno nešto uraditi sa vama, lopovi. I već sam smislio šta. Idete u korpu za otpadke. Tako je. Tom, platit ćeš za ovo? Fuj, odvratno. Sva sam u smeću. Kako se to ponašaš prema devojkama? Znaš, Tom, imamo par pitanja za tebe. Eto ti. Tako ti i treba, Tom. A više nećeš bacati prijatelje u smeće? Jesam ja na redu? Joj, da li je to bomba? Jeste? O ne, krenulo je odbrojavanje. Kate, hvataj. Šta? Ne treba mi, Tom, uzmi to. Jao, imam lošu vest, devojke. Sad će se uključiti požarni alarm. Već je se uključio. U redu, istuširali smo se. Sljedeća runda i nove nagrade. Ja ću biti prva. Šta je kod mene? Stvarno? Maca? Od uvek sam htjela da imam malu macu. Smestit ću je ovdje. Hajde. Lezi ovdje. Sad ću te zaviti. Tako je. Ti si moja mala beba. O, tako slatko. I kao dobra majka, nahranit ću te. Hoćeš da piješ? Kate, možemo li da pomazimo tvoju mačku? Ne možete, ne, sklonite ruke. Uplašit ćete je. Pa dobro, sigurno je u mom sefu nešto slatko. Šta? Beli luk? Tako je smrdljiv. Šta da radim sa njim? To nije smešno, Suzy. Znam. Ako dobro potresem sef, beli luk će se očistiti. Eto, uspelo je. Sad ga mogu probati. Fuj, kao što sam i mislio, ukus je odvratan. Ne mogu da podnesem taj smrad.
Oh no! Znam, imam lepljivu traku. Dođi ovamo, Tom. Šta si uradila, Suzy? Skini to sa mene. Bolje otvori svoj sef. Come on! Da, sad ću. Šta je tamo? Plašim se. To je vampir? Čekajte, znam. Tom, a brzo otvori usta i diši na vampira. Hajde, brže. Eto, radi. Vampiri se plaše belog luka. Pročitala sam to negdje. Svaka čast, Tom, bravo. Hajde da vidimo šta nas ovaj put čeka. Ja ću da počnem. O, to su čipsevi Doritos. Još i moj omiljeni ukus. Blago meni. Sipat ću sve na sto da bi mi bilo zgodnije jesti. Moje omiljeni trouglovi. Prelepo. Spremna sam da ih jedem sve vreme, non stop. I mi hoćemo da probamo. Suzy, daj nam. Sklonite ruke. Pa dobro, ne treba nam tvoj čips. Ja imam svoj sef. U njemu je sigurno nešto dobro. Oh man! O ne, to je brokoli. A mrzim brokoli. A zašto baš meni? Fuj, odvratno. Ne mogu da pojedem to. Oh no! Jedi. Okej, imam jednu ideju. Možda ako pretvorim ovaj brokoli u koktel, neće biti tako gadan. Sad ću proveriti to. Eto, gotovo. Sad ću uzeti lepu čašu. Da, odlično. Napunit ću čašu do krajeva. Odlično. A sad ću probati. O ne, to je jako ružno. Drugari, sad ću povratiti. Nego šta si očekivalo od brokolije? Prestani da se smeš, otvori svoj sef. O, ovo liči na neki pištolj. Ovdje piše nešto. A, to je pištolj za povećanje. Ali šta povećava? Daj svoj zeleni koktel, Kate. Proverit ću nešto. Šta si uradio, Tom? Pogledaj, sad je tu toliko koktela koliko je bilo na početku. I morat ću ponovo da ga pijem. Tom, daj mi svoj pištolj. Ostao mi je posljednji čips. Želim da ga povećam. Joj, nešto ne radi. Šta se dešava? Suzy, klonirala si nas. To su klonovi. Opa, nova runda. Ja ću početi. Šta je u sefu? Wow, to su bombone Jelly Belly. Obožavam ih. Želim sve da pojedem. Ali probat ću prvo jednu. Ukusno. Joj, šta se dešava? Gde su moje ruke? Gde je sve? Ja sam nevidljiv. Sjajno. Sad ću zavitlavati devojke. Gledajte, leteća tegla. Trenutak, Tom, jesi ovdje? A, sve je u redu, samo je postao nevidljiv. Hajde da vidimo šta je u mom sefu. O, to je sir. Mnogo volim sir. Naročito u pici. Ojoj, kakav užas. Šta je sa mojim sefom? Ko je u njemu? To je pacov. Misliš da meni treba? Skloni ga odmah. Šta to radi? Pojeo je bombonu i povećao se. Gledajte koliki je sad pacov. Srušit će ovaj grad. Treba hitno nešto učiniti. Gradu je potrebna moja pomoć. Dođe ovamo nevaspitani pacov. Joj, kako sam velik. Pa, hajde da se borimo. Tako je, ja sam pravi karatista. Op, eto ti. I završni udarac. Da, to je pobjeda. Pacov je kažnjen. Sad ću ga baciti što dalje. Ne vraćaj se više. Odlično. Tom, uradio si to? Ali sad moramo smanjiti Toma. Koju bombonu treba pojesti za povećanje, a koju za smanjivanje? A, jasno. Sad ću pojesti crvenu. Okay. Super, sad znam čime treba nahraniti Toma. Žute bombone. Tom, jesi spreman?
Otvori usta. Uhvatio sam. O, ne mogu da verujem. Smanjio sam se. Hvala ti, Kate. To je bila prava avantura. Devojke, vreme da započnemo izazov. What? Koju boju izabrati? Nadam se da me plavo dugme neće izneveriti. Okay. Izgleda baš lepo. O ne, Suzy, žao mi je, ali nemaš sreće, dobila si gomilu sirovih pilećih jaja. Nadam se da si već pokrila glavu od udaraca. Odakle vam uopšte toliko jaja? Za izazov mogu naći sve. Suzy, šteta što ne možeš sebe da vidiš. Kao da si u bazenu od pilećih jaja. Baš ti hvala na komplimentu. Kakav užas. Vreme je da nastavimo naš izazov. U redu, od uvek sam volela crvenu boju. Mislim da me neće izneveriti. Barbie, dobila si nešto ukusno. Ali veoma ljuto. Hvataj krilce iz KFC-a. Oh, really? Zašto sve uvek moraš bacati? Možeš samo dati. Ali hvala. Volim ova krilca. Dok sam sedela ovde, baš sam ogladnila. Cool. Nema na čemu, ali budi spremna za erupciju. Uh-oh. Juj, stvarno mi je loše. Oho, nikad nisam video da neko izbacuje tako velik plamen. Vatrogasac bi trebao da pomogne. Jao, koliko pene. Ali više ne gorim. Tako je mnogo bolje. Cool. Nema na čemu. Moram da spašavam sve omiljene takmičarke. Ko će biti prvi ovaj put? Suzy ili Barbie? Barbie, počet ćemo od tebe. Hajde. Imam plavu kosu, to je znak. Moram pritisnuti plavo dugme. Konačno je neko izabrao nešto stvarno dobro. Barbie, dobit ćeš puno Coca-Cole. Barbie, spremi se, sad će biti mokro. Jao, koliko kole. Super, obožavam je. Ali pola se prosula, tako da mi treba još. Oho, ponovo si pritisnula dugme. Dakle, vreme je za najveću flašu kole koju imam. Prestani, to je previše. Udavit ću se u takvoj količini kole. Samo si htjela da imaš mnogo kole. Zašto se ne raduješ? Ups, verovatno je nezgodno razgovarati pod vodom. Ali znam kako mogu spasiti Barbie. Treba mi malo mentosa, tako će se kola sigurno izbaciti. Ja, ovo je prava eksplozija. Čak mi je u nos ušla kola. Hvala. Više nikad u životu neću kupiti kolu. Suzy, ja li spremna? Stigao je tvoj red da pritisneš dugme. Ako drugi put pritisnem plavo dugmo, sigurno će dobiti nešto lepo. Nadam se. Suzy je pritisla baš zabavno dugme, jer iza njega se krije puno mehurića od sapunice. Ali zabavno će biti samo onome koji pušta, mislim meni. Suzy, hvataj. Wow, koliko mehurića. Ekstra. Vreme za pena party. Cool. Da, tako je. Pogrešio sam, ispada da puštati mehuriće nije baš zabavno. Ali bit će zabavno da prospem ovu vodu na Suzy. Bar nešto zanimljivo. Kako si smeo? Misliš da neću izaći odavde? Izgleda da stvarno neću. Jao, baš sam se jako udarila. I još niko nije pritisnuo zeleno dugme. Što ne bih ja to uradila? Odličan izbor. Ko ne voli marshmallow? Svi ga vole. Barbie će sigurno biti srećna. Forget it. Yes. Oho,
Kiša od marshmallowa. Od djetinjstva sam želela da vidim takvu. Awesome! Sad moram što pre da probam to. Suzy, jesi li spremna da pritisneš dugme? Red je na tebe. Vreme je za žuto dugme. Pitam se šta se krije za njega. Bolje bi bilo da je treći put izabrala plavo dugme. Jer će sada dobiti ljuti Chips Doritos. Toliko su ljuti da ih je vruće držati. Nadam se da će se Suzy svidjeti takvo iznenađenje. O da, obožavam čips. Posebno kad ga ima toliko. Napokon ću lepo jesti. Da, još nije svesna šta je čeka. Osjećam da se u meni dešava nešto loše. Suzy, hvala što si mi ispekla marshmallow. Nisam očekivala od tebe to. Kako sam umorna. A ja sam puna snage. Jer je ova runda bila lepa i ukusna. What? Šta izabrati? Aha, crveno rođendansko dugme. What? Da li je neko pritisnuo crveno dugme? Pa onda je vreme za vatromet pravo kutije. Suzy, jesi li spremna? Kako lepo. Baš sam raspoložena za rođendansku zabavu. To još nije sve. Rođendan ne može biti bez torte. I Suzy će ga dobiti. Torta inače je veoma ukusna. Nadam se da se neće raspasti dok bude padala. Awesome! Torta je u redu. Ostaje samo da zapalimo sveće. Wow, imam pravi rođendan. Što bi ga slavila u maloj kutiji? Hoću da izađem i da me svi vide. Cool! Moje želje će se sigurno ispuniti. Kakva ukusna torta. A što mene nisi pozvala? Kako te nije sramota? Očarao me je ukus torte. Nevjerovatno je. Ali možeš li je jesti brže? Nemam gdje da žurim. Okay. Suzy, kakva lepota! Čestitam ti! Oh, man! Tačno, postoji još i Barbie i idem ja bolje kod nje. Biću kao Suzy, zabrat ću rođendansko dugme. I ja želim da proslavim rođendan. Izgleda da je Barbie zaboravila da svi dobijaju različite stvari. Naprimjer, ona će umjesto torte dobiti kilu brašna. Šta je to? O, gdje mi je torta? Gdje je vatromet? Šta će mi brašno? Zbog njega sam bela kao duh. Zabava tu ne prestaje. Dobit ćeš još i mleko. Prestani da me mučiš. To nije fair. Sljedeći sastojak će sigurno obradovati Barbie jer je to čokoladni sirup. I ja bih ga rado probao. Naravno da volim sirup, ali ne u trenutku kad mi se lije na glavu. Ali priznajem, sirup je baš ukusan. A sad je vreme za raznobojne konfete. Barbie, hvataj. Wow, izgleda da moram sama napraviti rođendansku tortu od svih ovih sastojaka. Ali i meni je bez torte baš lepo. Veoma ukusno. I to još nije sve. Na kraju ćeš dobiti šlag. Ništa me više ne može iznenaditi. Ukusno, ali sam se najela. I naravno, koji rođendan bez svećica. Barbie, izađi iz kutije. Čestitat ću ti. Juhu, devojke, nadam se da ste uživali u prazniku. Jako sam se trudio da sve bude ukusno, zabavno i zanimljivo.
Ovaj put ću napraviti izbor uz pomoć brojalice. Eci, peci, pec. Ne, pritisnut ću žuto dugme. Barbie, nadam se da se ne plašiš insekata jer posebno za tebe imam celu kantu bubašvaba. Lažne su, ali između njih ima jedna prava, tako da budi pažljiva. Oh, man! Uh-oh! Zašto sam uopšte pritisnula žuto dugme? Bolje bi bilo da sam poslušala brojalicu. Sad moram sedeti sa zemljom. Jao, ovo nije samo zemlja, tu su i bubašvabe. Kakav užas, mrzim ih. U pomoć, spasite me. Barbie, što si izašla? Moram da te vratim. Ne želim da sedim ovdje među bubašvabama. Čekajte. Pa one nisu prave. Džabe sam se uplašila. Sad mi je mnogo lakše. Takvim bubašvabama se čak mogu igrati. Uh-oh! Omi, to sedi na kosi. Jao, živa je. Kako to? Skloni se za mene. Oh, come on! Dođi, dušo. Barbie te ne poznaje, zato se uplašila. Zapravo si veoma slatka. Osjećam da se iza zelenog dugmeta krije nešto cool. Nadam se da Suzy voli zimu, jer će sada dobiti puno belog i veoma hladnog snega. Šta će mi sneg? U mojoj kutiji je postalo previše hladno. Dobro je što imam šal koji će me zagrejati. Awesome! Iako jednog šala neće biti dovoljno, treba još nešto, na primjer kapa. Sad mi uopšte nije hladno. Mogu čak da se igram sa snegom. Kako zabavno. Hoćeš da se igraš? Eto ti onda. Joj, bacati u nekog dok ne vidi nije fair. Gledaj kako se to radi. Ha, promašaj. Jo. Oho, nikome još nije gađao snegom. Suzy, dosta, uopšte mi se ne sviđa takva igra. A meni je baš zabavno. Hoću da se igram. O, ko je ovdje? O, dakle je sneg ovdje? Jel već počela zima? Pogodila si, Barbie.